Da čujem Sandru tamo, Rešić. Pa. Sandra. Ide malo odjebi. Koja je to glupača? Ima da je odmah stavi tamo. Stare, ja tebe cijelu noć želim da gledam i gledam te i... Dobro večer, Darko. Dobro večer. Sandra, kako si? Dobro. Drago mi je što je to tako. Odmah ću preći na stvar. Svesna si sama da se već nekoliko nedelja unazad provlači jedna te ista priča u Beloj kući. O tome priča pola Bele kuće, ali sve onako nešto krišom. Ja ću te pitati konkretno i direktno. Šta je istina o tvojoj seks aferi sa Vukom Obom? Da li je do tog seksa došlo? Ko to zna? U ko je to upućen i od koga je ta priča krenula ovde? Ja iskreno da ti kažem, nemam pojma od koga je ta priča krenula. Ja sam se šokirala da uopšte je takva informacija negde... Neko mi je rekao da je poteklo od njega. Ja ne znam koliko je to istina i ne mogu da grešim dušu. Ja sam, iskreno ti kažem, bila šokirana time zato što do momenta kada sam ušla ovde, Vuk Mob, to je do momenta do te informacije, Vuk Mob je bio moj drug. Baš moj pravi drug, bez jedne krajnje namere, bez jedne bilo kakve koristi, niti... Ajde, ljudi, da se utišamo, Sandra govori o važnoj temi. Bez jedne koristi, niti s moje, niti s njegove strane, niti bilo šta. Još i kada sam izašla odavde, sam i saznala da je, ne znam, u nekim problemima što se tiče porodičnih stvari. Tako da sam nekako i bila tu i čak smo se i na moru videli. I rastali smo se, iskreno, kada sam ušla ovde, rastali smo se u najboljim mogućim odnosima. Zaista drugarski. I onda je nekoliko nedelja kasnije ušla ta informacija u kuću gde sam ja, iskreno ti kažem, se šokirala. Šokirala sam se zato što ako je istina da je od njega poteklo, ja bih eto njemu poručala, ne znam šta sam ti uradila toliko loše i da li sam negde nekad nešto loše rekla da bi to tako išlo. Svoj seksualni život nikada u životu, ni ovde, ni prošle godine, niti bilo kada ja sam negde u tom javnom svetu duži vremenski period, nije to se desilo prošle godine kada sam ja ušla u reality, nikada nisam pričala o tome, ne zato što me je nečeg sramota, nego prosto mislim da mi je dosta život javan. Da mi je dosta život javan, počev od mog oca, mene i svega onoga što sam i rekla i doživela i proživela i da sam toliko stvari stavila i na tacnu i dala o sebi bez jedne zadrške, bez jednog problema, da bilo čemu pričam na ovom svetu, kada je u pitanju majka, otac, porodica, ja, način na koji sam živela, rasla, došla ovde, došla bilo gde na ovom svetu i mislim da taj negde intimni život, samo taj neki intimni život, pogotovo ako moj partner nije javna ličnost, da nema potrebe da se to negde eksploatiše i da se priča o tome i da prosto ljudi ispiraju usta sa mnom. Ne zato što sam ja svetica, niti sam se nikada tako predstavljala u životu. Niti sam bilo koga osudila za bilo šta na ovom svijetu, jer nikada ne znam šta nosi dan, šta nosi noć i šta može da mi se desi. Tako da sam negde samo taj intimni moment u svom životu pokušavala na koji god način, ako mogu, da zadržim za sebe. Znaš kako, čudno je jako i čudni su tvoji odgovori zato što negde važi ona izreka gde ima dima, ima i vatre, znaš. Zbog čega niko nije, na primjer, spojio Magdalenu da je imala seks sa Zolom, znaš, kao niđe veze. Razumem ja šta ti pričaš. A opet kad se ovo već provlači duže vreme i priča se o tome u Beloj kući, neki zadrugari o tome šuškaju, ima ovaj neka saznanja, ima i ovaj, a i ona je čuva i ovaj zna, ali neće da priča. A sad mi ti odgovaraš na ovaj način i obratila si se Vuku Mobu. Je li bi imala samo to da mu poručiš? Ne, ja sam samo rekla da mi je žao ako je to od njega poteklo, zato što to nije istina. Ali sam mi rekla 100 puta ovde, sve i da je istina. Sve i da je istina. Mene time niko ne povređuje. To su određeni ljudi probali da iskoriste u nekoj raspravi sa mnom. Međutim, mene to ne povređuje. Prvo, zato što sve i da je istina, Vuk Mob je slobodan momak od dva, čini mi se, mesec ili dva dana, ako ne grešim, pre završetka četvorke. Ja sam, kada sam izašla iz četvorke, postala slobodna devojka. Tako da sve i da je istina, šta je? Šta je problem? Tako da, kažem samo, znači, nikog nisam povredila. Moj seksualni život je moja stvar, moji intimni odnosi su moja stvar.
I sve do onog momenta dok ne budem povredila nekog, da nečija supruga plače zbog mene, ili dete, ili majka, ili ne znam nijako, sada ne idem u detalje u smislu da sad negde povezujem bilo kakvu situaciju ovde sa tim, ja ne moram da se pravdam nikome. I razmišljala sam nedeljama unazad da li će doći ovaj moment da me pitaš... Izvini, ako se taj seks desio, možda i ako se možda desio u trenutku kada je on zvanično bio slobodan i ti, možda je neko plakao zbog tebe, zbog tog seksa, odnosno bio povređen u smislu, setimo se prethodne zadruge i Vukovog učešća gde si ti u početku, mislim u početku, bila i njegov prijatelj i podržavala i njegov motiv učešća u zadruzi i njegov tadašnji bračni status, dete na putu i tako dalje. Znaš, i sada to saznanje da ste imali seks aferu bi moglo tu neku drugu stranu da uzdrma i da povredi i tako dalje. Naravno da može. Pitanje je da li smo imali seks aferu. Ja sam ovde nedeljama razmišljala da li će doći moment, da li će to biti subota ili bilo šta, da ću morati da pričam o tome. I razmišljala sam... Znači, strepela si sve vreme, onako stala ti tu. Da. Razmišljala sam na koji način da li demantujem, potvrdim, razgovaram sa tobom, razgovaram sa drugim ljudima koji me optužuju ili misle da je to, ne znam ni ja, da će da me povredi, ne znam ni ja kako. I razmišljala sam nedeljama unazad, ako dođe, ako se desi taj moment, kako da reagujem na to. I onda prvi, naravno, instinkt je bio da reagujem kako ja uvek reagujem. Znači, dignem sve na noge. I to je trajalo nedeljama. Nedeljama je trajalo da ako bilo ko pomene, da ako bilo ko kaže nešto, da ja ovde napravim haos. Da ja ovde napravim haos. A onda sam u nekoliko navrata u razgovorima, pogotovo sa Đedovićem, shvatila da ja imam svoj cilj i da ne moram ništa da lomim, da ne moram da ovde pravim budaletinu od sebe. Sto puta sam i sa Mikijem pričala o tome da izgledam kao šizofreničarka i kao neka ludača koja samo ide ovde i viče i da u tolike dreke i buke uopšte ljudi ne slušaju šta pričam, nego samo čuju moj glas kako vrištim. I onda sam shvatila da ako dođe ta ova tema ili bilo koja može da me snađe kako god, nebitno, da mogu lepo smireno da razgovaram o tome, da popričam, ko hoće da mi veruje, neka mi veruje, ko neće, ne mora. I odlučila sam da to bude ovaj smireni način. Legitimno i svaka čast na tome. Tako da to je negde moje evoluiranje, čini mi se, od prošle godine ovde gde sam sad, gde mi je mnogo ljudi reklo da dok se busam u grudi, pravdam, vrištim i vičem za bilo kakve istine ili neistine, za bilo šta, da samo mogu da... Da uvek može da bude jedno ili drugo. Da, ali budi sada svesno da će neki zadrugari koji tebe komentarišu i kao, aha, eto ta moralna rešićka, eto ta neukaljena rešićka i tako dalje, da sad i tekako mogu... Pa to znaš, to je njihovo mišljenje. Da, jeste, i znam da si uvek pričala i odgovarala na takve prozivke, pa ja nisam ni rekla da sam svetica, niti da sam moralna i da ja imam seks i imam kombinaciju. Naravno, naravno. Ali, da, šta sam zapravo htio da ti kažem? Htio sam da ti kažem, sada daješ za pravo svim tim ljudima, za crnim stolom da kažu, vidi ova rešićka što tako skače za sve i za tuđe probleme pa za svoje i ona drži slovo i ona objašnja i tako dalje. Vidi kako je manje od makog zrna kada se njoj postavi ovako jedno vrlo, vrlo onako pikantno pitanje, kako sada bi odlučila da to onako smireno, staloženo kaže, odgovori i da na tome ostane, znaš? Da. Pa dobro, ja nikada ovde nisam skakala ljudima, pogotovo kada su ti neki seksualni odnosi i intimni u pitanju, pa da sam skakala na njih i da kažem kako te nije sramota ili ovako i onako. To nisam radila ni prošle godine, to ne radim ni ove. Mogu da skočim kada nešto mislim da neko nije u pravu za nešto, a priča drugačije ili, na primer, znam da je uradila nešto ovako, a ja sam negdje vidjela možda drugačije, pa mogu tako žustro da skočim i da kažem čekaj, stani, mislim, jebimo Miša, nije baš tako, ajde pričamo malo drugačije. Naravno, ponekad me ponese moment što kažem Miki, svaku temu žustro komentarišeš kao da se radi o tebi i to je istina. Ponekad mi odavde igra želudac gde ne mogu prosto da se kontrolišem kada je to moje teatralisanje, kako oni to nazivaju u pitanju. Tako da, kažem ti, mogla sam, razmišljala sam da li da skočim i kažem šta vi ovo ono. Ja ne smatram da bilo šta što uradimo ovde ili negde tamo u spoljnom svetu pogotovo može da se izgubi legitimitet za bilo šta. Znači, ti možeš da napraviš neku grešku u svom životu, a isto tako da komentarišeš baš kroz tu grešku. Isto tako ne moraš da uradiš ništa, a da shvatiš prosto da neko tamo shvati... Je li Vuk bio tvoja greška ili ne?
ja uopšte nisam govorila sada ovog mobu. Ja sam govorila o svim mogućim stvarima koje mogu da me snađu, kažem, od seks afere navodne, pa do ne znam ni ja šta da se pojavi sad ovde i da se pojavi neko i da kaže, slušaj, ti si meni upropastila život, brak, decu i ostalo. Razumeš li me? Uh-huh. Tako da, a uopšte ne mora to da bude ni muškarac, niti žena, niti da uopšte bude seks afera, nego možda bude da sam, ne znam, opljačkala banku. Tako da, opet kažem, neko mi je skoro rekao da moje branjenje, pogotovo u nekih situacija kada tako žustro krenem i kada krenem da urlam i da vrištim, može da se čita kao odbrana. Aha, evo, smeta joj. Aha, ovo je istina, zato ona toliko skače da sve objasni. A možda i ovo mirno moje, možda se čita tako. A možda bude i obrnuto. Da ovo moje mirno se čita kao apsolutno me ne zanima šta će ko da kaže, znam šta je istina. A može i ono moje skakanje ovde sad po stolu da uzimam flašicu i da pretim ljudima ili ne znam nija šta, da se čita kao istina. Ono što ja govorim. Mislit će se o tome. Mislit ćemo sad mi o tvojim reakcijama i o tvojim odgovorima. Također, sve, sigurno sam i za da drugari. Završim, evo, a i ti rečenicu bi verovatno trebalo da porazmisliš o pitanju koje ti je stiglo i o tome što se o tome već priča duže vreme među zadrugarima. Dobro, da razmišljam ja o tome. Opet kažem, sve i da je bilo. Sve i da je bilo. Isključivo je moja stvar. Jeste, nego da pitamo, interesuje nas. Naravno, naravno. Svako ima pravo da pita šta god i koliko god hoće. Da. Druga stvar, primetno je da si poslednjih nekoliko dana nešto malo i rasejana, neki bi rekli tužna, neki malo onako da si potonula i tako dalje. I mnogi se pitaju da li to ima veze sa Dejanom i sa tim što ste se malo razdvojili, ne provodite baš toliko vremena kao donedavno. Mislim da provodimo skoro slično vremena, ne naravno kao onih prvih nedelja kada je on zaista bio loše. Sada njemu i vidim da mu prija da provodi vreme malo sa nekim drugim devojčicama i to je meni drago, iskreno da ti kažem. Drago ili kao drago, ali zapravo ne. Zaista mi je drago. Dobro, zaista mi je drago i on to zna. Tako da, drago mi je negde što mislim da mu to negde i gradi možda ego koji bez obzira, ne mislim da će biti sa nekim ili da treba da bude ili šta god, kako bude odlučio njegova stvar, ali mislim da mu to negde gradi malo ego onaj koji je u momentu za jednu noć, maltene jednu noć, izgubio. Tako da, ili mu se urušio ili kako god. Tako da, provodimo sasvim dovoljno vremena zajedno i mislim da sasvim dovoljno znam šta se dešava svakog trenutka i šta misli i kako radi. To nema nikakve veze sa mojom zaljubljenošću u njega. Niti je ikada imalo veze. Ima veze sa tim da se poslednjih nekih mesec dana prosto nisam pronašla ovde. Nisam pronašla sa ljudima i nekako mi je energija totalno pala. Da li to ima veze sa previše davanjem sopstvene energije, kažem opet na svoju inicijativu, trudeći se eto da možda njega dignem, pa sam tu malo se onako spustila sam se. Nije ništa drugo u pitanju. Vidim i ja da sam pala, prosto nemam neku potrebu da sad tu komentarišem, da se javim, a imam mišljenje naravno o svemu i saznanja kao i svi verovatno ovde. Tako da, večera sam popričala sa Đedovićem dosta dugo i negde možda i rizikovala svoj nedeljni honorar pričom, nadam se da nisam, ali dobro. Jedno tri sata sam vrlo pažljivo slušala šta je pričao, šta treba da budu prioriteti u životu generalno, ne meni, nego generalno. I mislim da ću sutra malo krenuti da primenjujem to. Jer sam malo zaboravila to, iskreno da ti kažem. Uh-huh. Zaboravila sam šta mi je cilj, zaboravila sam zašto sam ovde. I nekako sam pala, pogubila sam se, to mi se uopšte ne sviđa. I nekako danima idem kroz ovu kuću kao neki duh koji... Ajde, kroz će to, ajde, pogledaj. Imaš glas. Sandra? Molim. Zbog čega sanjaš Dejana svaki drugi dan? Zapravo, šta sanjaš? Kakvi su ti snovi? Pa jako loše. Uvek ga sanjam jako loše.
Толка на скауча, пим наопако. To sam pre dve noći sanjala. Đedović nešto ide, viče na mene i viče, a ja kao sedim na krevetu, koji uopšte nije moj krevet, nego skroz neki drugi deo sobe, i ja kao ne mogu da verujem da je došao ništa u jednu reč, nisam rekla, nisam čak ni progovorila kao s njim, a sve nešto iza njega Dejan stoji i ovako se smeje. Kao meni se smeje. Tako da, generalno nisu lepi snovi uopšte, danima unazad. I nije samo Dejan. Googlaću kad budem došao kući, kad budem jeo burek, googlaću stanovnik pa ću da to istražim sve. Šta to znači? Okay. Da. Hvala ti, Sandra. Hvala. E, sada ćemo prozvati